Ne prilazi nama. Šta uradi crni komšija? Ubio se, idi zove hitnu. Idi zove hitnu. Jadna mu majka. Kolege još nisu stigle. Ne. I u jednom naglom trzaju, to je bio nagli trzaj, on se nekontrolisano našao na svom sopstvenom tepihu i uspostavio se u dotičnom položaju. Pa čekaj, pa možda dođe televizija. Čo nije možda, pa doće sigurno. Ovo je ipak događaj. Kako nije događaj? Kako da ga spasim kad nismo mogli imati fizički dodir? Kako nisi mogu otpjeti ga za ruku, tesneš ga po ruci, ispadne mu pištolj bre, alo? Izvinite. Izvinite, ste vi iz televizije? Nada, čovjek je inspektor iz policije. Srećan rad. Ovo snima? Snima, ne direkte to.